srca, u čemu je fora, pitanje je jedno, mnogo odgovora. Kako rasu deca, pitali smo mnoge, al obućer reče da im gleda samo noge. Samo noge. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš bebi, kažeš pupu, umala si ružna. Dođite da pričamo jednu pričicu, da ne čujete lepo. Poslije ću ti dam da si dobro večer, drugari, dobro večer. Da znate kako nam je bilo teško da dođe. Bio je put strašno naporan i sneg. Kiš i svašta je nešto bilo. Sviđa se da je bio nekad veći sneg. Deda, nemoj da pričaš kako je jednom godinom. Baka je malo mlađa. 500 godina ima, deda, nikad nisam video tako veliki sneg. I duvao je, i duvao, vetar. I vejavica. I vejavica. I ona magla i ništa se ne vidi. I spremimo sve paketiće. Baka je najviše spremala paketića ove godine, jel da, baka? Je bilo najviše paketića. A samo da vam kažem, nije dosad sve uopšte da vam vodim. Pa trebao mi neko ove godine da mi pomogne. Ja sam samo sedjela i čitala sam vaša pisma, pakovala sam paketića. I nema koga. Jeste, poveo sam baku i da upozna moje ljubare. Jeste, i mnogo sam spremila. Krenemo mi preko onih velikih brda, sve zaleđeno, hladno. Idemo s onim mojim sankama. I ja sam se prehladila. Inače. I baka mi se prehladi usput. Sanka umorna, oni moji irvasi i oni popadali, ne mogu više. Šta da radimo? Ja kažem, ajmo da stanemo malo da se odmorimo. Ispregnemo mi one irvase. Irvasi, pazu on, lako. Kuc. Ja ovako ustane, ko je sve? Dobri patuljak. Kaže on meni, ustani deko, ustani. Ja ustanem, okrenem se, pogledam. Kad one moje sanke prazne, nigde nema ni jednog jedinog paketića. Od dok je spavao, naravno nije sačuvao ni jednog paketića. Ja gledam da vidim gde su paketići, pitam onog dobrog patuljka. Kaže mi patuljče, pa gde su paketići? Kaže, video sam, to je zli zločko iz šume sa svojom družinom, pokupio ti je sve paketiće. Ono što sam ja... Jeste, ona je tvoj omiljeni što je baka pravila. Da me pote bojčica, jeste. Ja kažem, aha, eno je naše paketiće. A zli vuk stoji i ovako, trise se ovako, ovako se trise. Nemojte se ne pijeti. A ovako je bilo. A jeste vi bili dobri? Da! Cijele godine ste bili dobri? Da! Jeste slušali mame i tase? Da! Ono pasu, jeste li jeli pasu niko ne mi sto? Ja! Jeste sve jeli sa tu mame? Ja! Nisi joj pasu, pa nije, ne volim, ali moram, teraj. A ne volim, a jeste jeli iz Banašće, poranio sve što ste? Bravo, bravo, bravo. A poranio jeste joj pasu? Ja! Jeli tu poranio? Da, jesu. A jeste li pravi zubiće? Da! Vidimo, se nima zubića. Pravo nima zubića, ali si pravo ove ostale, tako? A meni ima samo jedna. I onda će da vam porastu zubiće. Znači, bili ste dobri? Da. Da. A jeste li pustali deda mrazu? Da. A što je deda od tebe zvida, nosi ove naočare, koliko čitao nešto ona pisma? Ja sam sve sam čitala vaše želje i pisma. I sve što želite za ovu godinu. I sve smo pripremili. I bili ste svi dobri, ja sam čitala. Da. Deda mraze, deda mraze, ne skreći se staze, ne odmele, ne preži, mađe skoklo ne sprema. Padaju, padaju, treba dele zete, sanke deda mraza, preko se zajete, padajte, pa kudu sve smije i vede. Deda mraza, ti deda mraze, ćemo li sada pozdravimo? Sad idemo, tako? Ne, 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 ne
ne, ne, babe, ne smo smo zaboravili. Pa ja mislim da smo došli da služimo da idemo, sad ti jasno. Ne, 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 ne. Šta se zaboravili? Ti će ovako. Joj, paketi, o paketi će. Ja ću da pomogu. Vaši? Da! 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 Da